od najmlađih do onih starijih i iskusnijih. Od učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški, njihovih profesora, do profesora sa Fakulteta umetnosti u Nišu. Spoj tri generacije klavirskog dua. Nesvakidašnji koncert u Pirotu na radost učenika, ali i publike. Mi smo održali koncert tri generacije klavirskog dua u školi. Organizovali smo takav tip koncerta kako bi učenici stekli nova saznanja. Najpre profesor sa Fakulteta umetnosti održao master klase za naše učenike, pokazao im neke nove tehnike sviranja, a potom koncert sa koleginicom profesorkom sa Fakulteta umetnosti. Zatim su nastupili i naše profesorke klavira i gosti koncerta naši učenici. Jedan lep vid saradnje i između učenika i nastavnika i profesora sa fakulteta, a i jedan primer da učenici vide kako je važno celoživotno učenje. Svirala sam dva dua sa Dušanom Stamenovićem, sonatinu i marš. Koliko vremena se baviš muzikom, koliko vremena sviraš klavir? Pa evo već 3 godine i nameravam da ne odustajem, da se uporno borim i da nastavim muzičku školu i mnogo mi se ovde dopada, osjećam se kao da mi je muzička škola drugi dom i svi ovde su mi prijatelji. Ja sam veoma uzbuđen zbog ovog koncerta zato što će tu da prisustvuju i profesori sa fakulteta i također ću ja da sviram sa mojom drugaricom Anđelom Đorić i volao bih da pozovem sve moje drugare da se upišu u muzičku školu. Dragana Đorđević, profesorka kamerne muzike na Fakultetu umetnosti u Nišu, tvorac je ovog koncerta. Mnogo je važno da učimo od starijih, a mlađi su tu uvek da nam probude nešto što, kad se mi malo stariji, uspavamo. Ja stvarno praktikujem i gotovo svake godine napravim koncert u nekom gradu gde sada već moji bivši studenti su onako već priznati profesori i onda to uvek bude koncert gde se predstavim ja kao profesor ili ja sa svojim ansamblom i taj moj, da ne kažem bivši, volim da kažem nekadašnji student sa svojim đacima, tako da to bude ukupno. Tako je i osmišljeno kao susreti. Tri dua nastupila su u sastavu. Profesori sa Fakulteta umetnosti u Nišu Dragana Đorđević i Bojan Mladenović. Nastavnice klavira osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški, Natali Vidanović i Irena Vezenković. I duo učenika Anđela Đorić i Dušan Stamenović. Prema rečima profesorke Dragane Đorđević, važno je svakodnevno pratiti učenike koji pohađaju muzičke škole i davati im podršku da nastave da se usavršavaju.